Evo me na ulaznoj strani u Srbiji. To si očekivao. Evo, pogledajte iza mene. Je duža kolona vozila. I ovde se sigurno čeka duže. Evo, sad ćemo da proverimo. Evo ste. Dobar dan, mogu da vas pitam. Koliko ste čekali? Oko sat vremena. Sat vremena. Pa nije strašno. Ali ova strana je puna među prostor. Ovoj bugarski prelaz smo prešli za 15 minuta. Sve ostalo čekamo. Bugarsko? Ispade da ovde sad sporije, a tamo je na izlazu sporije. Da, izlazu. Dobro. Jeste umorni, niste? Ne. Bili ste na moru. Zadovoljni, vraćate se kući. Sve najbolje, srećan put. Ovo je dobra informacija. Dakle, ne čeka se dugo. Malo ima naše kozine. A ovo je dobro. Jedna, dve, tri. 4, 5 ili 6 kolona se ulazi.